Cenica, teško je suočiti se sa istinom da je došao kraju novom izdanju emisije Magazin, in gostovale su Dalila Dragojević i Aleksandra Nikolić. Sanja Marinković je upitala za drugarke šta bi volele da im se dogodi posle rijalitija na ljubavnom planu, budući da ni jedan nije zadovoljna i srećna zbog trenutnog odnosa. Meni kad se izdešavalo ovo sa Filipom, imala sam čežnju i želju za njim, svašta mi se izdešavalo. Lepe reči, prosto da poželiš da uđeš u taj odnos, a onda smo došli do one stare izreke, dok te mami šećerom te hrani, a kad te namami i hleb ti zabrani, tako to ide, rekla je Dalila, koja je najviše zaljubljena od vas večeras ovde, glasilo je pitanje Sanje Marinković. Meni je zaljubljenost prošla, prešla sam u fazu da nekog volim, zbog nekog sam dosta i rizikovala i prešla i oprostila, jako se teško suočiti sa istinom da je došao kraj. To je to, idemo dalje, zaključila je Dalila Dragojević. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.